sada. Tako da. Eto. Čujte se svi na server. Poslednja šansa koju dajem serveru, znači samo da se ulogujem. Znači uđite svi na server veteran.server.no. Znači ovo je poslednja šansa, bukvalno ako bude sad sranje napravljeno. Bukvalno nećemo više streamati na ovom serveru. Tako da... znači... Veteran test game. Znači uđite svi na server. Ne može, moraš da budeš aktivan na mod. Pa nije Archer, znam, sad refreshaj malo pa će da bude. Znači edit com IP. To viš. Znači to ti IP, veteran.server.no. Svi joinajte, bit će FFA game. Tako da je to, ako su sredili lagove ne bi trebalo da baguje ništa. U da, ja nisam uključio. Nisam uključio. Evo, sad mi se vidi game. Ne mogu na... Dobro, nema veze, nije bitno. Znači, uđite vi koji možete. Znači, nemoj da tražite izgovore. Uđite vi koji možete. Znači, znam da može još da vas uđe. Uzite na server. Dolite me na Cheatbreakeru također. Znači, ovde su mi sve friendovi. Hello, ovo da sub? Mislim da sub. Hvala sub. Evo 20. Znači 20 igrača, uđite svi jednostavno. Znači svi. Svi joinajte. Kako? Evo ga. Znači idemo, ajde sad probamo opet IP, pošto ajde, Nightbot stalno ne znam šta radi, vrate, kasni nešto mnogo. Stvarno je retardiran, gledajte, upiše taj IP, treba mu 3 godine, veteran tačka, jesu, znači uđite na taj server. I... FFA UHC ima, tako da, odlično, znači, da probamo 40 igrača, znači 40 igrača bi bilo super. Pošto samo ja streamam i ono, bukvalno, još par možda likova ponekad, ali ja sam ono baš podigao. Tako da uđite svi na server slobodno. Znači unbanite tog lika. Da može da uđe da igra. Znaš što lagaj puca jer ima 1 GB RAM, brate, ne znam. Šta je rekao? Windows 5 1 GB RAM-a. Jer ti... Šta? Windows 5 1 GB RAM-a, close je stjer retardiran. Šta pišeš to? Nećemo to da prikažem. Nema UHC u 6, logično da nema UHC u 6, pošto... Pošto na Ruitexu nema nikad u 6. Tako da... Ajde vlazite i da... Ući na server, znači... KB je loš na practice-u. Nema KB-a na practice-u. Može biti loš KB ako nema KB-a.
Znači samo na praktisu je KB 0, verujte mi. E, zašto ne valja praktis, ali ono... Uglavnom tako je. Doći, znači ono, dođete na server. Ne mogu ja se pipio malo kad, kad nema KB-a. Ne znam kako. To livate server, baš dobro, mislim, nema na praktisu KB, ali UHC-u ima. Tako da znate. Vidjet ćete na UHC-u je sasvim normalan KB, kao na Rutex otprilike, kao na... Na Archeru to ste navikli, na takav KB, tako da eto. Uđite na server, znači, brate, gleda vas 10, znači možete da uđite. Ja, glup si, Luka, bogati. To. A idete uzvičnik IP za IP, izađe vam IP servera, znači uđite na server i igrate. UHC. Ništa nije teško to. Uzvičnik IP, onda ovaj nightbot kojem treba 17 godina da se javi. Vam napiše na IP. Evo vidite, 3 godine je za mu trebalo, nema veze. Znači, uđite. Uđite svi na server.
Ubit ćemo ga kao da smo 1-9. Ovo me rešavaju liko i dođete vi na server, svi znam. No reši ovog landijeha. Ma sve reši, ej jebik. Kako gleda? Osam. Glup si. Glup si, loka, kako ću ti bat? Ja ne gledam da slabo ime, jel poleć kasnije ako treba nešto, si slavo ako ne. Uđite na server. Rekao je bre naciji, zajebao se. Uvijek nas server, znači 26. Aj bar 30 igrača, ono, da bude dobro. Znam, sam boj rad. Ovo i rad ću koristiti za šini sinišu. No weapon challenge. Ubiću ga. Bilo hudo ću sad ubijem. Vreko mi. Znači uđi sa svi na server, brate. 35. 36, 37. Odakle vas toliko, bala. Ajde uđite svi na server koji niste, znači... Nisi taj ti glavni mod, nego glavni mod je Kickrock. Luka. Toliko da znaš. Jesi mod, ali nisi glavni mod. Znači ajde dođite na server da bude 40 plus igrača. Sad ćemo se screenat. Screen it, then kill. U 6 startajte tamo. Ajde provamo, znači dođite što pre, znači uđite. Brate, ako budeš donirao, logično ćeš biti glavni mod Luka. Nema nikakvih problema. Doniraš jedno 10 eura, 41 GG. Znači uđite.
Kao neki botovi da su ušli, boga mi. Šta će ovaj? Kao botovi neki su ušli. Ovaj reducer. K55. Ajmo još, još ulazite, ulazite tamo, najde. Uđite znači što pre. Pošto starta game još malo, 43 igrača. Pozdrav legit benda. Nisu botovi, ja sam ja retardiran druž, ovaj lik igra, ja kažem bot. Nema KB na practice. Ali na UHC-u ima, tako da vidjet ćete. Jo, 50 će biti, lol. Ajde 50. Evo 50. Malo da gubijem ljudi. Streamam, pa streamam Flyfox, logično. Ajde uđite svi na server, znači svi. E pa, a mogu da uključim, ne znam kako se to radi. Paid memberships. Ne znam kako se to radi. Ne znam brate kako se to radi, Luka. To kasnije moramo vidjeti. KB pobjegao, pa jest. Čemu iskreno i pobjegao. Ali dobro, to ovo je samo radi na praktisu, ljudi da znate da je dobro inače ovako. Može i 50, može, uđite da bude 50 igrača, ajde nikad nije servimo 50. Znači uđite da provamo 50. Glup je ovaj Skulenko. Glup je ovaj Skulenko, laha mi lig, znači... Šta me zoveš? Šta me zoveš? Ne mogu da ti odgovorim. Evo 50. Ajde uđite na server da bude 50 playera, brate, FFA je dobar server, zašto da ne biste ušli. Ajde 50, uđite, molim vas. Da bude. Jednom bar da usmemo 50, a ovo sam sve ja, ono, mislim, otprilike ja i Skulenko, ali... To je to, to mi imamo iste... gledalce, tako da. Evo ga i suba, gde si druže? Nemoj to dva da daješ. Ajde uđite sa live-a, jebote, ljudi, imao sigurno znam koji niste. 16 PvP. 16 PvP. Šta? Šta da molim bre, šta se rešti Srbija god, ajde. Ajde ovaj... Ajde uđi, nek uđe još jedan, brate, šta može. Je lagao je ovo server, lahati. Ne, ne lagao je, dobro je. Izaći ću ako bude počelo baš da je lagao je. Evo li samo da se otkrije ko bot, eto, boga mi, znači može i... Nikad neću streamat na tom serveru. Ako, znači samo da saznam da Ruitex bot, da neko bot, nikad neću igrati više na tom serveru. Uvijek će mi ovaj server biti preče od njihovih, tako da znaju samo. 50 igrača, to je dobro.
E. Nisam vidio. Au. Au. Joo. 51 igrač, to je sjajan. E, idem sa Tonijem na TeamSpeak. I da, ovo je posljednji stream što se tiče današnjeg dana, pošto stvarno, ono... posle ovoga ću, ono, da se odmorim malo futbal, tako da... Sutra ćemo streamati svaki game koji budem mogao da igram. Na Vetronu. E, jel igraš? Vetron. Aha. Da, logično. To je logično. Nisam juče ništa igra. Message si me. Naravno, laguje. Što laga? Server? Da. Meni ne. Meni je zalagalo kad sam prvo drvo cep. Sada što neko mora botati? To mene zanima. Da, lagovat će. Šta? Ma kakvi? Kupi običan. Ne jedem ja te gluposti. Kaj si border? Post pause. Ja isto. Sari. Boga. Možeš da pređeš na neki drugi. Mislim, jel imaš ono koordinate manje? Ne, daleko smo. 1400 i 1100. Ko igra? Francuska, Peru. Bože... Igraju Hrvatska i Argentina. Večeras, da. Da sam rekao da neću više da igram nijedan game posle ovoga. Ni na Rujteksu u 10, pošto ću gledati taj futbol, tako da... Ja isto. Da, ja sam završio, ovo mi je zadnji u HC danas. On je ovo prvi, a i zadnji. Pa nisam nija igrao. Danas se gleda, pa logično se gleda Hrvatska i navija se, brate. Za Argentinu. On je Portugal još igra. Šalim se, ne navijam za Argentinu, navijat ću za Hrvatsku, logično. E tu. Portugal. Portugal je čak igrao sa Marokom. E da, ko je pobjedio? Portugal. Koliko? Šta? Nemam pojma, nemam pojma. Znam da će se, evo ja mogu da se okladim da ako večeras izgubi Argentina od Hrvatske da će 100% da ispadne. Znaš što gledaj, znaš šta će oni da urade onda te bra? Onda Island ako pobedi Nigeriju, to je već gotovo. I onda će samo Island i Hrvatska, i Hrvatska će samo pustiti Island da pobedi Hrvatsku i Argentina nikakve šanse nema. To je gotovo. Da, baš. I da pobede Nigeriju, opet će imati 4 boda, a ove će imati 6 i 7. Pošto, gle sad, ako Hrvatska pobedi danas, imaće 6 bodova. Argentina ostaje na jednom. A Island ako pobedi sutra, ove retarde, imaće 4 boda, ali tako? I onda samo Hrvatska pusti Island da je pobedi. I onda Island ima 7, ne, Island onda ima 7 bodova, Hrvatska 6, Argentina može najviše da ima 4. Ako pobedi Nigeriju. Tako da onda ispada Argentina, ali ne verujem da će se ovi baš ono... ustremiti da ovi ispadnu. Ne verujem. A ispast će Argentina. Ko? Argentina će ispast. Misliš? Da. Ja ne znam, brat, iskreno. 100%. Neće, neće, brate. Nema, samo da ne ispadne Hrvatska ta, bra. Pa da. A i to je moguće, lako jebo tako pobedi Argentina. Mada nema šanse, s kim igra Hrvatska onda posle toga? Sa Islandom. Gdje sam vam, 26. Već su šanse iskreno da ispadne Hrvatska nego Argentina. Ali ja se nadam da će ispasti Argentina. A Island nekako mi deluje kao da će sigurno proći, tebro, ne znam zašto. Pošto oni sad igraju sa Nigerijom, mislim ono, oni će nju pobediti sigurno.
onda sa Hrvatskom isto mogu bod da uzmu, iskreno, najmanje. Proto oni su baš dobri. Dolazite li jo? Sanjen band Ovner. Ponovi ponovo. Scenario, double or triple XP, to znači da treba malo više ovih govana. Da li će lagovat server? Okej, neće, okej, ovo će biti dobar game. Ovo moramo vinat, pošto malo pre na archeru, malo da vinam. Znači u malo. Jo, ja tamo došao s mora. S mora, a? I ti sad nisi jadan. Još te voli novu teksturu. Koju? Šta ti reći? Tense 16k. Glue 16k. Koja? Tense. Koji bre? Tense, tako se zove. Tense. CHNSA. A, Tense. Nas kakva 16k. Kako je dobra tekstu. A, da, da, odlično. Nije bolje od mojih, verovatno, ali ne, probat ću. Ja ne zbiljno, baš je dobro ova tekstu. Znači, znate, imate UHC 369.11. 11 ujutru. Znači, 11 ujutru, 11.15, 18.21. To imate UHC, tamo mislim, ne vidim razlog zašto ne biste igrali, ako možete, na primjer, pre Rujtexa da stignete. Možete, pošto ovdje će uvek biti tipa border, ono, 2000. I vrlo brzo su, vrlo su brži game-ovi, mnogo, tako da... Ono, možete da, brate, ono, da sigurno da odigrate game ovde, 100%. Zato što siguran sam da nemate šta da igrate između Rujtexa, na primjer, i... Imate Archer, na primjer, u 8, šta? Laga, server. Laga. Evo, zalagalo je sve. Evo, odlagalo, opet lag. I opet laguj. Evo, sad ću opet disconnectit, ja. Laga. Ne spamaj komande. Sada ću ja disconnectit, još malo. Što? Pa laga sve. Sve laga jebat. Vidi, vidi, vidi. Ali tebra, Skolenko, svaki put mi kaže da si fixo i... Uvek bude, uvek laguje tebra, ne razumem. Samo da bi streamao, ono, skupim ti 49 ljudi i opet laguje server. Rekao si mi da si fixo sve lagove. Nemate anti-bot zaštitu jebat. Na serveru. Da biste pravili server, treba bi vam pare. Razumeš? Možeš ga za free raditi. Znaš, free ti napraviti server, druže. I očekuješ da će ti sad napraviti... Kao Toggle networka, dao si 0 eura. Za server. Morate prvo da kupite hosting, ne možeš free hosting da koristiš. Jebate. Lep, kaže Lineage, SG kaže... Logično da lagu kad ima 1 GB RAM-a. Koliko Toggle ima? Nemam pojma, druže, pa si normalno. Mislim da 32. Ma kakav 32, veruj mi. 128 GB ja mislim da ima. Druže, Toggle će biti bolje nego Badline. Hvala. Koliko su uložili? Da li ja pucam ili ti pucaš? Ti pucaš. Da, Skulenko, jesi ti retardiran? Ajde, molim te, reci mi jesi retardiran više. Ajde, reci. Boga ti jesi retardiran. Uvek kaže da je fixo lag, uvek. I nikad nije fixo, jebate, nikad. Čekaj, se vidi sad ovo, neću da mi se vidi šifra u kurac. Aj, jebote, znači nemoj da idete nigde, dajte mi još jednu šansu. Evo me. To kaže, UHC je za 1 minutu 0 lag.
No lag, ajde vidimo, evo, boga mi, ako bude zabolo jednom, nikad neću streamati više u životu. Daj ti 10 dolara ako... Eto, boga mi. Ne zavod. Znači eto, ako ne zabode, znači streamam svaki game. Ali ako bude zabolo, nikad u životu. Pri, 10 dolara ako ne zabode. Tadi sam je zavrtit. I put money on the beach. I put money on the beach. I put wrist on the beach. 30 seconds over ticks. Pusti baj neke pesme, pa ne može. Cheat breaker umire polako, ljudi. Pesme ne do bog nikom, ja sad ćete da čujete. Baš. Sad kad mi pusti Lady Gaga, ja jebam. Ovaj Ice Cube Presents, taj uzmu. Taj je najgori. Pa taj jedini neki ima smisla. I hip Build a Bear radio. Znaćemo neki hip hop, Ice Cube Presents. Pa nema, nema, ne, loši, loši. Pa šta je bre ovo, kako je ova pesma bre? Young Money radio, by Lil Wayne. Nemoj, to sam sad probao, ništa ne volje. Kakva je ova sad pesma tek? Delicious evo, Vinyl radio. Evo ga Drake, držam Drake. On je kumra, on je kriv zašto Tentacion umra. On mu je organizao ubistvo. Šta znam. Ajme, što je ovo, joo. Vidje 70-te, Allaha mi. Jazz. Gospel, Faith. Ovo je neka Gospel, vijeska. Druža. Isto, isto u crkvu da sam otišao, ne na cheat break. Ne na cheat. Evo ga, Calvin Harris. Dobra, ne mogu da slušam ovu muziku. Hip hop. Kif, kif. To, krešao mi se cheat breaker. Idemo. Ozbiljno, meni se nikad nije krešao cheat break. Olite vi mene, cheat breaker. Kakve pesme da pustim da kisti na nova druža. Pa nema, tu ništa ovoga. Jel starta UHC? Evo ga. Ako ne bude lagalo 10 dolara ću vam. Shooting just like a terror and deep in pussy body burial. Druže, vaš server. I put pigs on the beach. Joinajte server još jednom. Znači, ako ne bu, ako bude lagovo, nikad nećemo streamati. Ako bude... Moram se loginam. Opa, ne moram. Znači, učite svi koji ste bili na serveru. Dajte mu još jednu šansu, poslednju. Ako ovo bude... Ovo je zadnja. Startamo za 1 minut. Shootinga just like... Kako je loša ova Francuska, volio bi da ne pređe grupu. Ali nemoguće, pošto su im dali neke debile. Peru, igraju sa Peruom i s Panamom. Koje s vama su u grupi? Brazil? U, bravo, bravo, Luka, bravo. Koje s vama su u grupi? Brazil i... Odjale, brate, da pustim pesmu, pa jeste li vi normalni? Ne znam ni ono, šta da pustim, ima ono sam... novu, ona je. Ma beži bre. Ja da puštam to da mi odu ljudi sa streama. Gledaj kako se prolazi parkour. Bop, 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 bop idi. Bop, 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 bop. Ma kakva Švica bre, Švica, Albanija. Sutra gubi od nas. Švica best. Jedi govno, ja viš koji si ti jadnik, ja boga mi navijam za Argentinu večeras. Kupit ću čips onaj što ima znak Argentine, boga mi. Idemo, idemo dalje, idemo dalje. Podrao sam parkour. Luka zna koji je Švica. Za 15 sekundi startaju kao što vidite, kako izgubiti 10 igrača, pa stavite da vam laguje iz prve i onda da vam iz druge ne baguje. Što meni je ovako loš kvalitet live-a, imam 6000 bitrate-a. Čiji, čale. Čiji čale, Švice, ste vi retarirani? Švica best. I put bricks on the beach,
30 things over tits. I put Mali on the beach. Sanje kvaliteta stream. I put Bigs on the beach. Padam, pogledajte. 3000 blokova sam ispod zemlje. To startajte u HC, bravo. Ajmo sad, jedan lag, jedna donacija. Koliko lagova će biti potrebno da ja bankrotiram? Vrlo brzo ćemo umreti. Oh, vidiš šta mi dodaše sve. Vidiš šta su dali. Budale je jebot. E, daj ti sve tulove. Sve craftinga, vidim, sve vidim, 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 vidim. Ono i ponovo. Ljudi, čim su vidjeli šta su dobili, ovi su izašli dvojica, ovaj jebot. Odmah izašli. Zašto meni low FPS na ovom serveru, nema pojma zašto. Imam samo 424, 520, dobro. Skatar će vas sviju, neće vas skatarat nikoga. Počet će opet da laguje server. 562. Iron Sword, Fishing Rod. Joj, alaha, mi isto igram meetup, druže. A stikove ne date, govnari. Imaš stack stikova. To. Stack drve, to samo. Da stikove ne date, govnari. Laguje. Pa čim bude počelo da laguje, ja leftam. Tako da... Ja ište. Shooting just like a Terran, deep in pussy, buddy, burial. 14 teplova, budala, daj mi 14 teplova na double or triple XP. Da, bar 70 teplova za to. Jad, okej. Odeš u cave, a? Smrado, jedan smrdo. Peace border. Neg pause, ti? Isto. Ajde, seri. Sakuni se Allahom. Allah. Ja ću ući u neg. Mogu ja isto, lagano. Nemoj. Nije fora te, bra. Zašto? Poslukat se svi na Skype i pijal. Poz, ali 100 i 500. 100 i 500. Nemoj da bi ušao u neg poz. Ne, idem ja neg, pošto možeš ti lako da uđeš u neg poz, ali neg nećeš već. Shooting at the second door. Ide nama krenut u neg poz. Ide u neg poz. I put bricks on the beach, 30 signs over it. Jedan ja traži village neki. Budeš li naš, isprozivat ću te. Znam da ćeš. Oni prvi gemovi nisu nikako lagovali, brate, bili su dobri. Da. Ono neki dan dok smo igrali, village. Village, tu. A, da li to laguje server? Da li ćemo livati? Evo ga, evo village-a i bukovi. I wanna make my pussy my spot. I put bricks, son of a bitch. Su ovo dva buhausa. Vredne nagrade. Už nemoj server da plate, a ne da dele nevredne nagrade na Skype i piju. Shooting on just like a terror and deep in pussy blood. Zašto ja svaki game nađem po dva village-a? Ajde, jesi našao village? Gdje sam ozbiljno. Dva bukausa, tuuu. E, kako bi... Pa naravno. I onda zašto je moj stol onako razbrtano sve po njemu? Što je Niki? Ja imam... Nije ću ići sad sigurno. 50 bukova. Ne trebam traž bukove. Gdje je blacksmith? Nema ga, ništa. Da mi je dosta 16 teplova, jest? Šta? Da me dosta 16 teplova. 16? Jedan 22. Neću, nema, mene se ne da više skupi. Blokova, nije voda. Idemo na 1000. Voda. Jesi napravi baraš rings. Znači to radiš samo kad streamujem. To zjeva. Pa to je instinktivno. Reakcija. Čim ja kliknem na OBS-u start streaming, odmah instinkt radi. Za koga? Za Đokovića? Ne znam igradba. Šta je, vino? Pa jezi. Kako bih jezi?
Koliko? Yes. Jel rage malo ovaj majmun? Ko? Ali on je dobar igrač. Na travi posebno. Ko to? Onaj, ne znaš ti, tenis. Ne, ja to ne pratim više. Pa ne znaš onda. Mbappe, siljačina, preplaćena. Crnac koji je došao da igra u Francusku, što nije htio da igra za Peru, sad igra protiv Perua. Verovatno iz Perua, brate. Čovjek je verovatno iz Perua. I nije htio da igra za tu reprezentaciju. Šta? Jo, sve što sam rekao je istina za sad, ali... Čovjek potiče iz Perua, ti ne znaš što će ja. Pa idi vidi. Ne, ne, evo laguje server, kao što vidite, vidimo se u sljedećem streamu. Što mi ovako laguje kao? Imam 400 FPS-a, ali brate, baš onako slabo ide. Hoće sad krave i još fino. Hoću da refreshim čankove za krave. Shooting on just like a terror, nije bi posibao. Ne, neću igrati uopšte UHC-9, logično. Ko igra UHC-9, taj retard, brate, bukvalno. Nema to retske šanse, gledat ću futbol, logično. Neću igrati UHC. Mislim, dobro, koga ne zanima futbol, ok, ali ja neću sigurno. Dike, evo kao ovdje. Prekog sam ja glup. Bolje smo mi čali. Ja sam glup. Dobri kevovi, brat.
Vatron Network. Samo to vredi reći, znači Vatron Network. Ko? Šaćiri ujebim ja sve što ima, ja tu umrlo. Samo baš zbog tog idiota bi volao sutra da ih onako baš... Da ih demolišujemo. Ne da ih distrajemo, nego da onako baš demoliš. Znači bit će demolishing PvP sutra. Protiv Shiptara. Najče ljudi kad odete na Šećirijeve slike i počete da se svađate sa Albancima, to najviše volim da radimo ovih dana. Najviše volim. Evo me, jesam AFK, 5 minuta. To mi je ovih... Čuo sam patike, koje sam dobio. Šta se dobio? Patike nove. Koje? Acer, da, Acer ove. Acer, vidi ga laptop jebot. Za futbol šta? Aha. Patite se. Najviše volim da idem kod Šećirija na slike i da se svađam sa Šiptarima. Ja znaš kako to volim? To mi je najlepše. Kako da se svađaš sa? Sa Šiptarima onim. Njegovim. Fanovima. Znaš kako volim da ih psujem? Samo ih psujem onako na srpskom. I onda oni idu na Google Translate i prevode i onda se oni psuju mene. Sve sad. Dobro hoću. To mi je omiljeno, druže. Koji ste rolazi, pusti me, neću. 12 igrača vam je otišlo, eto. Pa neću, pušti! Što ste glupi, što niste mogli da sredite lag pred UHC, nego važno ste meni terali da streamam. To me najviše nervira, brate, kad ne možete srediti lag pre UHC-a, nego terate samo meni da streamam i onda, brate, ne volje UHC, i onda vam pola igrača ode i onda imam je džakri. A Fairless? Nemam pojem. Jeste, super. Nisam ovo ne da igrati. Šta? Ne da mi se igrati ovo. Meni baš, ali nema da igrat ću. Ja neću, ja sam liva. Svarno? 3 kill. Ne, treba mi. Pa nemaš ništa, šta? 50 bukova. Koji si bardar? Poz. Ne, ništa onda, ja sam daleko otišao nekak. Doći, ajde. Ma nemoj bre, livaj samo ako hoćeš. Ne treba mi. Doći, evo mene. Ne treba mi bukovi. Porici. Brate, gdje djena dođeš na -1000 shrink? Pošto se ja mnogo mrdam. Bog zna gdje ću ja biti tada. Evo mene, sad će ja doći. Minus 1 kamij, okej. Dođi minus 800, minus 800. Ne, minus 850, minus 850. Ja sad ću. Ne dam si igrat sad. Kako ćeš mi dati free kill, lahat? Koću ću ja u ravin neki. Pa nemaš ravine. Iskopat ću ti, hoćeš ja da ti iskopam tačno na bloku 850-850 veliku rupu? Pa ne trebaš. Pa da bi tu znao tačno da skočiš. Čekaj. Hoćeš? Ja ovaj diamond je laham i ova boja ne mogu da ih gledam, bože. Uglavnom popni se na blokove, šta ja da rušim? Tač 850 minus 850, da bi ja mogo da dođem na to. To jest minus 850 minus 850. Loše Dimitrov, brate.
Treba protiv Kirija sam da igra, ili protiv tima. Dobro bre, pa ćeš... On je doktor. On kroz noge udara bre. Čovjek se sprda. Sve kako se sprda s Federerom, druže. Ali je izgubio, ne. Plako. Još 700 blokova. Koliko? 700. Ojoj, da li će, dođe onda minus 900, minus 900, ne znam da će biti 850 tada. Joo! Pa šta da ti radim? Ti, ti, ja kad dođem na minus 700 i minus 700, ti ostane na jednom bloku, čekaj me pol minuta. Dobar, ajde. Može. Ko će da pobjede na prvenstvo? Ja ću točno na taj blok, kojim si ti. Aj, sam napravio. Šta? Ja ću točno doći na taj blok na kojem si ti, pa ću iskopati ispod tebe. Pa ću skočiti u neku rupu kao. Moguće ovo. Portugal, Portugal, da. To mislim, stvarno. Volao bih. Znam da je slabo, ali navijem za njih, naravno posle Srbije. Ne mogu navijat pre za Portugal, nego za Srbiju. Koji su opatke? Predator, kako zovu? Predator, Tango. Tako zovu. Ko je sto lahat? Adidas. O, ne mogu više helmete, jebote. Gde ovo? Mogao sam kupiti neke tamo, neke Nike, Hyper Venom, šta ja znam. Ali bolje su mi bile ove, Acer, da je Acerove, jo. Jo, je Acer Predator laptop, Tony Giveaway. A nije nego Predator, da, uvijek. Pa ima onaj laptop Acer Predator. Pa da, to je najbolji laptop, to ima moj prijatelj. Ima 350 FPS u Fortnite. PH igra. Ali košta 2000 eura. Da, da, za te pare možeš komp da kupiš, majka. Kupio ga u Americi za 2100 dolara. Ali za te pare možeš da kupiš mnogo bolji komp. Ćao, Patko. E. E, šta ima? Ko je to, Loši, Romau ili Luka? Luka. Znaš koju sam te za tur dobijem? Koju si dobio sad, lahat ti svaki... Corsair K95 RGB Platinum i dobio sam Dival 900, Dival 700, ne 900. I kakav ti je, kakav ti je ta satura, aj bogat. Najbolje. Dobro, to onako, najbolje od prilike. Lada Luka, znači nije dobio tu ta saturu sigurno. Znači lažem, da. Da li stvarno lažeš? Da, brat. Al sam jedan. Šta? Najgolje. Da li sam jedan? Ja sam imao jedan prot book. Tri powera i jedan prot, jebem vam malo. Znaš ti, evo sad ćeš dobiti 50 bookova. 10, koji blok? Uuu, 30 levela imam još. Neću dobiti jedan level od toga. Evo, ja sam minus 625 i minus 650. To. I ja sam neg poz. Ter. Alaha mi, šalim se nisam. Aaaa. Jebote, koliko slože vi ločitih miša kad se poredi sa Rival 700. Dobro. Ja sam prima... Tako ločitih o miši sranju za Rival 700. Ja sam prima prije ovoga, za zamjenu. Da, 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 onaj G902 sigurno. To, protiv loše za 700. Jel dobro Rival 700? Znaš kakav je Nagić? Koliko što, 100 eura? Više, 150. Pa logično, a Rival... A znaš koliko sam te za turu platio? A koju? 250 eura, pa ko si kada 95 RGB platio? Pa rekao si da lažeš. Pa da, lažem, brat. Stalno. Šta lažeš? Skupio te sturu, ne? Ništa ne lažem. Pa kupio sam, jesi mutav. Ano, ne, moraš slikati, ne verujem. Aj, korde. Ajde, ajde, slikat ću ti. Ajde, evo, ajde, rana mi, drago ga ću ti slikati. Znači, izlazim na, minus 850, minus 850. Eto ko ranem, drago je već. Evo, tačno taj blok ću biti. 850 i 800... Jebo vas, Minecraft glupi. Evo ga, tačno tu sam, evo. Kopam tu. Jesi shifta? Evo ne. Pa kako kopaš dole, šta ćeš da uradiš kada iskopaš dole? E, daj mi moda na ovog... Na ovom Red Spammer akauntu. Mislim da se čuje kako kopaš. Da, evo vidim, vidiš. Oće ja da ti iskopam, oće ja da ti iskopam.
Ne trebaš. Evo ti ovaj blok ovdje. Kako je do jaja ta satura? Of, of, Nakiću, je li ti voli da imaš? Pa kako ćeš umreti, ne razumem. Dobro, ti razmišljaj o tome kasnije, daj mi bukove sada. Gdje si? Nakiću, jesam lijepo čuje, vidi. Da. Gdje si, Toni? Evo, ubijem se. Pa korde, glupane! Pa minus 8, evo, pa tu, minus 853, minus 855. Pa gdje? A vidiš što se ubija debila. Sada ću te ubiti. Ne sari. Čekaj, ko tam full dije? Budalo, pobića tebe. Čekaj, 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 ajde ovako, gledaj, slušaj. Znaš što, ajde pusti mi da se nahilim ovako do kraja. Da se nahilim do kraja, ajde full RNT full dije. Ajde. Ajde, ajde, ne, nemoj me ubiti, ozmi, ajde. Daj mi gaplova, da se nahilim do kraja. Pa imam samo jedan. Ozmi, ne lažiš. Alaha mi. Lažiš. Ajde fajtis, ajde fajtis. Lažiš, co me, ne ješ dat više. Boga mi moga, eto vidjet ću na streamu. Daj da neću na sword barem, daj da neću na sword barem. Nakić patka, patka Nakić. Patka Nakić. Aj može, aj. Nakiću, jesi ti patka? Jel patak? Koliko try hardam? Nećeš mi ni hita dati. Ja, hit music. Šta? Požurio sam. Aloha mi. Evo sam u friki. Nakiću, jesi pravoslavac? Nakiću. Šta? Ja sam aloha mi. Tako. Zašto liko se piše, jesu? Ja sam aloha mi. Zato što sam te podrao, majmone glupi. Uuuu, šta ti rekao za frizuru, Toni? Ja, slušaj o gluku, aloha mi. Ode Švica, ode Švica. A ko je Švica? Ne Švicu, juš. Ej, Luka uzeo se onaj patike za nogometca. Koji je sezon? Neki je Predator, Tango, šta? Ajde ne seri da mi se opet popuni inventory. Neki je Tango. Predator, Tango, vod na internet pa napiši. A si tryhard u smradu jedan, teo si da me ubiješ ladu. Tangi. Aloha mi nek Tangi hoće. Ti si to, nimaš više gaplova, aloha. Sad ja nemam gaplova zbog tebe, glupane retardirani. Kurane. Toni, ja nemam sad gaplova zbog tebe. To nije, ali ti znaš da je tada si on živ? Nije. Jeste, živ je. Kako ste vi glupi, kurana mi je. Nekoga je pogodio u glavu i nigdje tragova krvi nije bilo. Logično da nema krvi, jeste vi glupi. Dota 22 kad te pogodi u glavu ne ostavlja krv. Piješ ovoga. Znaš li što je Dota 22 uopšte? Nakiću, ubij se, molim te, Nakiću. Ti si najgori, Toni, umreću, umro sam. Kako si ti glup? Nisam imao gaplova, majmune glupi jedan. Ti si kriv za to, brate. Jest, jest. Zašto si jedan, Toni? Kako si ti glup? Kako si jedan, Toni? Znam je bukove. Kako si jedan, jebo. Da, dobio sam bukove, ali sad više nam ni bukove, ani ništa bukove. Kako si jedan, Toni, jebo ti sebi. Ajde, ne smaraj ti, majmune, razrednik. A šta? Pogledaj koje smrža. Sam rekao da je jedan, ja tebi podržavam, Nakiću. Podržavam ja razrednika da je pod zemljom. A jesi umro? Nisam. Ako si umro, onda GG. Ako nisam, onda... Logično da nisam umro. Budalo. E jebi ga, onda L. L. Kaže L ako nisi umro. O tako je. Večeras Hrvati pobeđuju. Nakiću, ja sam čuo da je step tete kupa obučen. Jel' tako? To je istina, čar. Evo, pogledaj Luka, viš kako se baba dere kod ovog... Nakiću, jel' kuran... Jel' tako, Nakiću, kuranac? Pogledaj ko je. Ne šalji! Baciš nam šarbuk. Što si sad rekao? Jesi rekao ne šalji ili ne seri? Ne šalji. Pogledaj. Iše, baguje mi. Nemoj to da radiš. Ko si jedan, Nakiću? Kogo si jedan, patko glupa? Pogledaj Luka. Oći sad, češka da završim game. Shooting and just like a terror and deep in pussy body burial. Jesu dobre, jesu dobre. Ne, Nakiću, molim te, nemoj ti pjevat. Da imaš iz muškog. I dreno si mi armon, pa majmune majmunski. Što si me rodao 17 puta. Šta? Na, šta imaš muzičku? Pa nemam ja muzičku glupane, pa nemam ja muzičku. Pa nemaš ti muzičku, ti ideš u srednju, ti ne ideš u srednju, zaboravaj se, izvin. Da, u srednju si dobio muzičku.
Ili se gubi, ne znam. Pa, znači koji si ti srednji? Treći i on. Treći završao, završio. Nakić patka, can vi žite, nakić patka. Nemoj Toni, koja si ti jadna duša, sad nemam healinga zbog tebe, glupane. Sad ako mi dođe fula... Ja full iron, ej, u meni ja hit dade, ja gotov. Nije dva put sam to hit. A ti meni nisi nijedan, tako da. Dobro, ja sam imao 5 srca još. A ti meni nisi... I knockback sword. Ne, imao si sharpness 1, zašto lažeš? Knockback. Zašto lažeš? Knockback. Knockback. Jo, alah ti. Kuranem. Patko, jesu dobri kako se zove switchaj čar MX speed? Naravno, najbolji. Pa, zar nisu? Sad ćeš i čut, sad ćeš i čut, sad ćeš i čut. Zar nisu najbolji, aj reci. Jesu, brate, gdje nisu? Hoda ja u život, laku noć. Laku noć. Kako laža, druže. Ej, da nigde. Evo, sad ćeš i čuti sekundu. Eto, sharp 4, fuk. Evo ga. To, kralju moj, Toni. To je to, 38 bukova. Vidio ovak Tarkija debila, opi scenariju na 0-0. Ima li vas ljudi na streamu, pišite nešto? Šalim se, džaba što pišite kad ja nemam ni telefon ni ništa da čitam. Nadam se da se naljutite pošto ovaj game ipak moram da streamam bez toga. Znači na ovom serveru imate UHC redovno, 11... Nakću! 3, 6, 9, molim. Evo, sam da je otpakujem sekunda. Šta radiš to, lahati? Pa potpakujem testuru. Otpakuješ? Da. Kako lažeš, tek si je sad dobije. Pa jesam je tek sad dobijem. Ko ti donio? A došlo mi preko Amazona. Čekaj. Evo, jesi lijepo čuje, vidi. Da. Eto, sad ću igrati posle ovog gejma. Patka, patkić. Shooting at just like a terror and deep in pussy body burial. Three standard pitch, 30 seconds over it. Money on the bit, good man. Three standard pitch, 30 seconds. Ako ću ja čuti, Peder? Šta? Ja sam čuo da si Peder, je li to istina? Jest. Ko ti rekao? Stala sam. Šta? Niko, brec. Niko. Znaš koliko sam hajpovan zbog te sature, jedna čekam da isprobam. Ono kad si Luka i kad pišeš po sirotinji Range Rover Velora. Da, bet. On je bio najjači auto na Beogradskom sajmu. Znaš kakav je? Crven, ali crven onaj. Meni je crven. Naprijed ćemo full pro tripa sharp 5. I, ali što se tiče gapla, jako sam zabrinut, pošto ovo je baš malo. Ovo se išća ga bukvalno jednom ako vas klinaju. Tako je, to je baš labo. Ja sam patka, nakić. Koliko me gleda, aj molim te reci. E, ne mogu, brate, igram game u Fortnite. Prškam se pal telefon. 100% ćeš, ne? Kad završim. Da, rajde. Ajde, ko mi gleda stream, nek mi napiše koliko me ljudi gleda u Minecraftu, u chat. Ne mislim da ti niko ne gleda stream igram. Znači ne mislim, znam. Jer nema ni takvi retarda. Od 10. Ček da provarim ja. A tako onak, ja kad se gledao 17. Da, 16. Ok, ali brate baš konstantno gleda ono, baš sam zadovoljan. Baš je realno loša aktivnost, brate. Baš loša.
Baš. Allaha ti, et. Et, Kur'anem, dragoga. Kur'anem. Et, i Allaha mi, Kur'ana mi, i Ramazana mi, i... Znaš, kad se ja kunim Ramazanom, da je to to, brat. Pa da. Eh, Kur'ana mi, znači, Kur'ana mi. Ja, izaću jednostavno iz ovog gejma i ugrata sa tur sebi. Sačekaj sekundu. E, ovako se čuje kako zove ovaj... Black Widow X Roma. A ovako se čuje Corsair. Ali više mi se sviđa Corsair, iskreno. Nime nisu. Kasovo. E, Fisha, ja mislim kad bi postojao... Neće onom, brate, moći igrat. Što? Znaš kako su na slova? Ajne, sorry. Kur'anem dragog. Znaš kako su čudna slova? Ljudi, ne znam, brate, više, jel sam napravio Half Pro 3, već bi krenuo na Sharp 5. Pošto prelaše bukoje dobijam. Jednostavno, ja da imam 100 bukoje, ja ne bi mogo da se stekujem. Što gledajte, bukvalno sve sam dobio ove retardijane bukoje, neke smrljive. Dakle. Koliko sam hajpovan, na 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 na. Ima neki Corsair software, možda. Ima, sigurno. Kako pitaš? Pa i ja. Znaš što je on ima i što sve može da se stvara, vidit ćeš kad budeš u softveru. Evo, uključio sam. Nisam još tačnije. Izadio sam... Sharpie, okej okay, ljudi. On mi je samo znak da pravim Sharp... Sharp 5. Ovo je sad Sharp 3. Jo, što je ovo sunce? Poljubim, neki 35 kablova ima. Što je ovo? Kur'anem dragoga je lažeš, tu, ono lažeš, lažeš, lažeš Luka, kupio si onu tastaturu, ono kako se zove, CK, ono Motospeed, boga mi. Eh, sad ću ti, možda slikam. Ajde. Ajde, slikaš ti poslat na Instagram. Ajde. Ima neka dva kabla. Pa, pošalji mi, hoću da vidim. Hoću. Boga ti. Et, boga mi, et, kur'anem dragoga ću tu urati. A sad ću kaj da upalim. Ne bi život je svrlo ovdje. Da se zakao Kur'an, znaš da te neće lagat. Joj, kad enchantam Diamond Sardove za Sharp 5 i dobijem knockback i smite. Oh fuck! Oh fuck! Šta je ovo? Znaš kako se čuje? Ne, znaš kako se čuje, znaš kako izgleda. Evo, sad ću ti. Jesu upadilo se? Ne, rainbow, da, neki rainbow ide ovako u krug. Evo, slikam ti pati. Nakić. Ups. Sharp 3, 9 i 7 i 19. Znači to je to. Aj ovako ću. Eto kad završiš vidi Instagram. Telefon mi je prazan. Ali dobro, pogledaj. Kada si linka? Ne znam, nit me zanima. Oh, fuck, this is strange. Strange to se zura, ne valja. Znaš, ne da ne valja, brate. Znaš kako, znaš kako je čudno. Veća su mnogo slova na ovoj moj. Moram kvikat nekog ljudi. Moram baš onako profesionalno da odigramo. Biće teško, ali jebik. Sada 19, ljudi. Sharp je top i... Moram jako biti pažljiv zašto mi je armor šajse. Bukvalno šajse. Pustiš da me šinka 500-500, neću išći sad na border. Nemam gdje da bežim onda. Ili bi mogao da pravam... Ne mogu da napravim Sharp 5 do bordera. Gdje je redstone ovdje? To, ide lako, ide lagano.
Lagana. Lagana bato. Lagano pričat se. Lagana pričica ljudi, ajmo sada sharp, ajmo sad full pro 3 i bro to ja dobro, pošto nikad ne pravim ovako inače, ali sad kad sam vidio koliko sam sharp buka dobio, malo sad uradim tako da. Ovdje, ovdje je cave, nice, nice, nice. Sam sam pravo pun cave ruda, da ovaj, da što pre... Ljudi, ja ne mogu da verujem, bukvalno previše bukova. To je to 3 pisa pro 3. Pa sigurno, a sad ćemo da vidimo kako ćemo da odigramo, znači full pro 3. Full pro 3 sharp 5 ću biti, nadam se. Ne da, ovo možemo se sada napraviti. Ovdje ćemo napraviti, pošto ovo je... Da, golo. Opet laguje. Ja baš zato mrzim OPG, što je ovaj silikone random stack full pro 4 i onda brate, to bude veliki problem. I za nekog ko zna da igra ovaj, ako bar zna da hoda i da udara mačem, bit će veliki problem i drainaći armor, tako da. Molim te full pro 3. Ovdje je full pro 3 sharp 5, vidjet ćemo kako će ovdje se završi. Ja sad zašljam, sigurno nema nikog u korneru, sigurno, tako da sačkat ćemo. Polako, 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 polako. Evo još jedan gap.
Idemo dalje, znači ovo moramo da vinamo. KT, znači full pro 3, KT, full pro, ovo imam jedan kill, da, nice. Full pro 3, sharp 5. Sa 50 idem na 0-0. Podrat nekog, logično. Onoga onaj, legit band. Nice, aj molim te, fajtaj se druže. Molim te druže. Mnogo neefikasno trči, to nije dobro za njega. Šta radiš, druže? Važno je lik, vrati, ljudi, ovaj lik je stakovan previše. E, sad sam ga nadro. Loš ovde ispa, ljudi. Pa, baš sam loš ispa. Podrome, brate, svaka čast. Lik me rasturio, brate. Malo da umrem. Rekao mi je Ferako full pro 2 sharp 4. To je kako pro 3, brate, ali me je nadro lik. Joj, čale, zadica. Nadro me lik, brate, baš. Pojao me, ja je bio half pro 3 sharp 5 dio, on bio... Ne, ja je bio full pro 3 sharp 5 dio, on bio half pro 3 sharp 5 iron. Ali nije to opet, nije o Badlane. Ili neki drugi server, Zelix. Igramo na Zelix, na Badlane. Pa ćemo onda vidimo. Onda ga širamo ovdje 0-0. To znači da će da umre. Sanjin. Ajde širo malo, ajde širo malo, nije bitno. Jebi. Šta lolo, malo sam ga murdero, retarde. Ovaj fight već ne igram loš. Jedan loš fight, ljudi, šta da radim? Ne gleda se jedan loš fight.
bio me pukao moj helmet. Kako jebote. Ne znam ništa ljudi, to je to, brate, bolj me ovo za igricu, iskreno. Tako da... razneo sam ga. Brate, razneo sam ga bukvalno, lik je beže i čago je sav healing i sve. Tako da boli me ovo, brate, nije mi stalo da igrice, razumijete, samo sam to pokazati server. Znači igrajte u 9, to 3 će biti, tako da ja neću sigurno streamat, tako da eto. Vidimo se sljedeća streamu, pa...